Dobar dan i dobrodošli u Brzi bioskop. Danas ćemo pogledati jednu kratku avanturu pod nazivom U zatočeništvu. Udobno se smestite jer krećemo. Na početku filma upoznajemo čoveka po imenu Jim. On živi u ljudskom muzeju i nikada nije bio u spoljašnjem svetu. Muzej vode kiborzi koji sada pokazuju kako su ljudi nekada živeli, otkako je ljudska vrsta na kraju egzistencije. Jim je glavna atrakcija u muzeju. Njegov stan je mali. Ima samo tri prostorije, spavaću sobu, kupatilo i dnevni boravak. Tu su i stepenice koje samo deluju kao da vode negde, ali zapravo nije tako. Poput lažnih prozora i vrata, većina stvari u kući su makete, osim TV-a koji Jim voli gledati. Odmah posle, Jim gleda emisiju od koje na pamet zna svaku reč. Za njega scenariju iz filma ili emisije je onako kako se ljudi ponašaju u stvarnosti. Kiborzi mu namerno puštaju određene emisije da bi naučio kako muškarci trebaju da se ponašaju sa ženama. Jim također jede pahuljice u kojim pronađe jako retku figuricu. Ne brinući se za nered koji pravi, on odmah ode da stavi figuricu na policu i dodaje u svoju kolekciju. On stavi tu figuricu na vrh i gleda je uz veliko divljenje. Jasno nam je da on jede pahuljice svaki dan i da voli sakupljati nagrade. Sakupljanje figurica i gledanje televizije su mu jedina zanimanja. Svakog dana vodič muzeja dovodi grupu kiborg turista da im pokaže muzej. Oni počnu sa gledanjem ljudskih naprava, poput tostera, znakova, igračaka i mnogih drugih običnih stvari. Naravno, od svega toga, centar pažnje je niko drugi nego Jim. Turisti ga gledaju kroz prozor njegovog stana. Vodič ga predstavi kao jedinog čoveka koji je odgajan u zatočeništvu. Istoričari su pokušali da naprave repliku ljudskog doma i to je postalo Jimov dom. Dok turisti gledaju Jima u stanu, on im pokaže lajk. Njemu ne smetaju turisti koji ga gledaju, jer on nikada nije bio svestan da je zapravo zatvoren. Jim je uvek mislio da je ovaj život sasvim u redu. Turisti gledaju i proučavaju njegovo ponašanje sa njegovim navikama, kao da im je nekakav subjekt za eksperiment. Pre nego što odu, neko ih obavesti da se vrate u muzej i da pogledaju novi dodatak, a to je žena. Jim je veoma uzbuđen što čuje to, jer je viđao žene samo na TV-u i svojim emisijama. On je spreman da upozna ženu svojih snova, kao ona žene sa njegovih emisija. Sljedećeg dana on je veoma srećan. On ustane rano, opere zube i kupa se čak 2 sata. Jim također iskoristi mnogo dezodoransa i obuče lepo odelo da dočeka novu ženu. Dok nervozno čeka, prelepa žena Kes je dovedena u stan. Pre nego što bilo šta kaže, Jim krene recitovati iste reči iz njegovog omiljenog filma, zato što misli da je tako najbolje uraditi. Međutim, Kes se izbezumi i počne bežati unaokolo po kući, tražeći izlaz. Saznajemo da je ona dovedena iz spoljašnjeg sveta i da zna da je sada zarobljena. Međutim, vrata i prozori Jimovog stana su lažni, te oni samo dodaju lažnom izgledu. Kes ode do spavaće sobe da potraži izlaz, ali tamo ugleda dekorisani krevet i latice ruža su posvuda. Jim je imao neke planove oko njenog dolaska i nije naučio kako da se ponaša pred ženama. Ono što je bitno je da zna šta je bambusanje. Kes konačno ugleda turiste koji sve posmatraju kroz prozor i sakrije se. Jim se predstavi po prvi put, zbog čega Kes shvati da je on zapravo čovek. Ona ga pita da li zna kako da izađu odavde, ali je on zbunjen jer ne razume zašto bi trebali otići. On joj pokaže da ima mnogo dobrih stvari u stanu, poput fotelje i TV-a sa preko 5 kanala. Jim kaže da uvek dobija neograničene zalihe hrane i energetskih pića svakog dana. Kes nije impresionirana njegovom verzijom neverovatnih stvari. Ona krene plakati i Jim pokuša da je smiri. Uveče, kada je vreme za večeru, njih dvoje sednu. Jim podgreje nekakvo jelo za nju u mikrotalasnoj i počne jesti. Međutim, Kes se zgrozi zbog mirisa hrane. Videvši da Jim uživa u hrani, ona ga pita da li je ikada bio napolju. Kada joj ne odgovori, ona mu kaže da pomiriše hranu, ali on uopšte ne razume šta želi da mu pokaže. Kes krene psovati turiste koji i dalje posmatraju šta god da rade, kao da su životinje. Ona se okrene ka Jimu i objasni mu da ništa od ovoga nije stvarno. Hrana uopšte nema ukus kakav treba imati, stepenice ne vode nikuda
i prednja vrata se ne otvaraju više od 10 cm. Jim sluša njene žalbe sa osmehom na svom licu i ne razume ništa. Kada ga pita zašto mu lažni stan ne smeta, on krene zevati i kaže da ide na spavanje. On odmah pita Kes da ode sa njim u krevet. Kes se odmakne i pita ga zašto bi trebalo otići sa njim. Jim predloži da se malo igraju, ako se razumemo, zbog čega se ona šokira. Ona kaže da nikada ne bi tako nešto radila sa njim i pošalje ga u sobu. Jim ljutito baci sve latice ruža sa kreveta i legne spavati, dok ga turisti i dalje gledaju. S druge strane, Kes spava na kauču. U ponoć, Jim donese ćebe i pokrije Kes. On čak ode po svoju najređu figuricu i stavi je pored nje da joj pravi društvo. Kes se probudi nakon nekog vremena i ugleda figuricu. Ona dobije ideju i koristi igračke da napravi nekakav pejzaž na staklenom predelu. Kada Jim ustane, on se uznemiri čim vidi da njegovi figurica nema, ali se smiri kada pogleda šta je napravila. Ona mu kaže da ta scena predstavlja njen dom. Međutim, Jim i dalje kaže da je stan sada njen dom također. Ona smireno objasni da ljudska bića ne pripadaju među kiborzima i da je njihov dom napolju. Sljedećeg dana, tokom doručka, Jim se sakrio od turista pomoću biljke. On zatim potajno kaže Kes da postoji način kako da izađu odavde. Svakih par dana, jedan radnik sa kolicima uđe kroz glavna vrata. Kes se može sakriti u kolica bez njegovog znanja i otići napolje. Međutim, zato što samo jedna osoba može stati u kolica, Jim kaže da će ostati u muzeju. Kes mu odmah kaže da ne pripada ovdje, ali Jim objasni da je veoma srećan i zadovoljan. On joj kaže da se ne brine za njega, nego da ode svojoj kući. Uveče, radnik stigne sa kolicima da dopuni frižider. Kes pažljivo uđe u kolica i odvedena je napolje bez ičijeg znanja. Sljedećeg dana, nadzornik pita Jima da li zna gdje je žena otišla, ali Jim kaže da ne zna. Tokom sljedeće posete, vodič predstavi Jima grupi turista. Međutim, kada se kauč pomeri, oni vide da je Jim zavezao kiborga za njega i da je pobegao. U sljedećoj sceni vidimo Jima koji dolazi do žene na polju, koje izgleda isto kao ono koje mu je Kes pokazala. Jimovo zatočeništvo ima jaku povezanost sa životinjama u zoološkim vrtovima, cirkusima i akvarijumi. Pouka ovog filma je bila to da nam se pokaže kako bi se mi ljudi osjećali da smo tretirani i zatvoreni kao životinje, gdje smo udaljeni od sopstvene slobode. To bi bilo to za ovaj video. Nadamo se da ste uživali. Komentarišite šta mislite o njemu. A mi se vidimo u sljedećem klipu.